I Maccabi bio prvak, ja to kad sam vidio, rekao sam ja u životu, ako budem igrao, moram da igram za Maccabi. I namešta se situacija, stvarno mene zove Blat i kaže da dođem u Maccabi. Od te zva? Jeste, Blat. S njim se razgovarao? Da, Blat je ovaj, bio trener. Da, da, da. Međutim, pred početak te sezone mene Duško Ivanović zvao u Baskoniju. Ja ne znam što ja nisam potpisao tamo. Ja sad da mogu da vratim... Čekaj, ostao si znači u... Vidi, to je pred početak sezone, mi kao pregovaramo s Baskonijom, ja treba da odem tamo. Što ja nisam otišao? I on me čovek zvao i u telefonskom razgovoru, kaže Milane, kaže ja ne zovem inače igrače, hoću te ovo ono. Ja ne znam, sada me pitaš, ja da mogu da vratim vreme, ja bi odmah otišao kod Duška. Bez obzira što oni sad pričaju, trenira se 10 sati, ja bi bio idealan za njega.